Si srećna sada? Šta sam ja srećna? Šta sam ja za problem? To je snimak bio Slobodan, ja nisam ništa rekao. Kad je bio moj, ti si ustao i sad mene ljudi krive. Zato što, puti me, Mićo, nečko. Sad mene ljudi krive zato što se mi svađali. Ti si upao mene u reč. Ostavite me više na miru! A nosi se, bre, ne obraćaj mi se kriteru. Ja tebi nisam ništa rekla za tvoj snimak, a bila sam u njemu. Ti si moj snimak počeo da tereš po njemu. Imaš problem, nećeš ništa da mi kažeš. Nećeš ništa da mi kažeš. Nego govoriš na druge načine. Odjebi. Znači, ako imaš problem, iskreno mi reci. Odjebi. Odjebi ti, bre, majmun.